Pravilno i pogrešno vaspitavanje dece. Veoma je dobro kada u domu vladaju mir i sloga, kada se muž i žena vole i poštuju jedno drugo i kada su deca poslušna roditeljima. Međutim, poslušnost ne možemo zahtevati od drugih, već ih jedino možemo nadahnuti na poslušnost svojim ličnim primjerom. Tu očevi često greše, udare rukom po stolu i počnu da viču na svoje dete. Ima da me slušaš, ima da radiš kako ti ja kažem, jer sam ti ja otac. Ima da ispunjavaš sva moja naređenja, dok ne napuniš 18 godina. I tačka. Dete drhti od straha i misli u sebi. E, vidjet će šta će biti kada napunim 18 godina. I trpi grdnje, ćutke izvršavajući sva roditeljska naređenja. A kada postane punoletno, odlazi glavom bez obzira iz roditeljskog doma. Često, zauvek. Znam sina koji je rekao svome ocu, sada mi više ništa ne možeš, sada sam punoletan, zbogom. Ustao i otišao od kuće. To je žalostan primer prinudnog, pogrešnog i bezuspešnog vaspitavanja. Dok tvoj sin živi sa tobom, prema njemu se postavljaš kao komandant i stalno ga primoravaš da radi ovo ili ono. No, kada započne samostalni život, da li će nastaviti da posti? Kada ode u Englesku na studije, da li će nastaviti nedeljom da ide na liturgiju? Ako bude nastavio, to će biti veliko postignuće, jer je to sam odlučio i sam sproveo u delo, a da ga niko na to nije primorao. Ako kaže, imam izbor, mogu da ostanem kod kuće da spavam, a mogu da odem u crkvu na službu, idem u crkvu. To znači da si ga pravilno vaspitao. Samo takvo vaspitanje je istinsko. Treba da bude roditeljski cilj, bez obzira na sve teškoće.